Ništa, ajde da krećemo, ovaj, pa svakako će snimak da ostane, ako ovaj, ko se priključi kasnije, propusti početak, pošto sad mi je ovo baš, mislim, važna je tema. Ima moram te, prvo ja se hvala. Dobrodošli na još jedno izdanje Debatka, drugo izdanje, koje je sada u ovom u manjem obimu, ali ništa manje važno. Danas ćemo da obradimo jednu veoma bitnu temu, a to je da li je hot dog sandvič. Stav da hot dog jeste sandvič će da brani gospodin Siniša Soćanin, naš pisac, to je stav. Dok će stav da hot dog nije sandvič braniti naš Nikola Vrgović, MVP IT lige. Forma debatka današnjeg je takva da ćemo imati tri runde, s tim što će poslednja da bude završena reč. Svaka runda će traje 2 minuta. Otprilike, evo već vidimo, i imat ćemo 5 minuta na kraju koje će da budu odvojena za pitanje publike, to jest vas, tako da molim vas dok traje debata, vi postavljate pitanje u komentaru, ja ću na kraju da to sve ovaj pročitam i samo ono, budite jasni za koga je pitanje. I to je to. Prvu debatu, to jest prvi argument će da iznese naš Nikola i da nam kaže zašto hot dog nije sandvič. Nikola, izvoli. Da, pa ja zapravo u ovom prvom mom izlaganju uopšte ni neću da odlučim da li je hot dog sandvič ili nije. Zapravo mislim da je važno da odmah na početku postavimo, definišemo, utvrdimo koordinatni sistem u okviru koga ćemo da tražimo ovu istinu. Zašto? Zato što ono, za pauka večera, za muvu pakao, ista stvar i obe istine, apsolutno. Dakle, ako mi pokušavamo da utvrdimo da li je hot dog sandvič na nivou leksikologije, etimologije, wordinga i tako dalje, onda je sandvič neka hrana koja je stavljena između dva hleba. Ako pokušavamo da utvrdimo iz ugla forme, onda su sandvič bilo koja tri elementa, dokle god jedan stoji u sredini, a dva sa strane. Pa tako ti u saobraćaju kad pretičeš autobus sa desne, a tebe pretiče sa leve, našao si se u sandviču. Kad imaš seks sa još dve osobe, opet možeš da budeš u sandviču. I onda iz toga mislim da je zapravo jedini okvir u kom ima smisla raspravljati o ovoj temi realnost. A to znači kad dođeš u prodavnicu, pekaru, restoran i kad naručiš hot dog sandvič, hot dog, zapravo ćeš u 100% slučajeva dobiti hot dog, a svaki put kad budeš naručio sandvič na istim tim mestima, vrlo je verovatno da u 100% slučajeva nijedno nećeš dobiti hot dog. To je to. Hvala kolegi što je otvorio ovu debatu na jednom visokom intelektualnom nivou. To mi odgovara. Zato što ako počnemo debatu, prvo ću replicirati pa ću onda iznesem svoj deo koji sam pripremio. Ako krenemo debatu time što relativizujemo značaj reči u opisivanju realnosti, onda bukvalno je debata besmislena, zato što reči nastaju i preuzimaju svoje forme i imaju svoju evoluciju zajedno i paralelno s evolucijom pojava i pojavnih oblika fenomena u realnosti. Tako da taj uvodni klizeći start u smislu šta god ti si ništa rekao da je značenje reči ili poreklo reči, neće biti nikakav argument, jedan dobar pokušaj, ali ja bih ipak voleo da se mi, hvala, odlično, ali ja bih da se mi vratimo činjenicama. Naprimer, istorija koja je u malo čemu pouzdana, u nekim stvarima je kategorična. Znači, u 18. veku, tačnije 1762. godine, četvrti grof od Sendviča, Britanac, John Montagu, moreplovac i veliki kartaraš, on nije želeo da prekida svoje kartarske partije koje su trebali kasno noći, onda je svoj posluzi tražio da mu stavi između dva parčeta hleba parče govedine. I posluga je to njemu donao, to je da ne prekida i u kartama. I sad, nije bilo zelene salate, nije bilo kečapa, ni sira, ni ništa. Neki sledeći put.
možda to nije bio nikom odgovedit. On ne bi prekinuo kartarošku partiju, gospodine Sendvič, ni da su mu doneli tunu između dva hleba, je li tako? A ne bi izgubio titulu sendviča, ni da su mu doneli kobasicu, jer je to ostalo od večera. Još jedan argument, znači, jel postoji grof od hot dog? Ne postoji grof od hot dog, ali najbliže tome, opet nas istorija uči, vojvodnik, to je baron, završit ću brzo, on je baron, ni markiz, ni vojvodnik od hot dog, najbliže tome je nemački imigrant u Ameriku, Charles Feltman, to je bilo 1871. Na Long Islandu je prodavao pite sa kolicima, točkićima i ljudi su jeli te pite, pite, dolazi prosto pite i samo su mu rekli jednog dana, slušaj, ti treba prodaš ovdje sendviče. A on pošto je rodom iz Frankfurta, on je odredno iz dva leba stavio šta? Kobasicu Frankfurtera. Znači, da bude zabeleženo, prvi hot dog su dobili ljudi koji su tražili sendviče. Da pročitam šta kaže Oxford English Dictionary, an item of food consisting of two pieces of bread with a filling between them, eaten as a light meal. Na Merriam-Webster, two or more slices of bread or a split roll, having a filling, filling in between. Ja sam odgovarao njegov, dobro, filling, filling, ne mogu ja da. Filling može biti bilo šta? Može, molim vas, obratite pažnje na vreme. Hvala. Ja moram samo da kažem da je mnogo lakše trebati manje vremena da postigneš poentu kada upravljaš samo činjenicama. Još bih htio da kažem da, iako se slažem da su reči važne, novac nema nikakvu vrednost ako nema pokrića, smatra se prevarom, tako da ne bih se ovdje upravljao samo značenjem reči, odnosno značenjem koje smo dodelili određenim rečima. I sad u skladu s tim, pošto sam ja izabrao kognitivni sistem realnost, onda bih da ti postavim nekoliko pitanja ako se vaši. Ajde ti sad meni i nama svima. Čekaj da vidim da li se vidi. Aha, vidi se. Pokaži burek. Šta je od ova dva? Ali moraš malo brže zbog vremena. Šta je burek? Dobro. A to je baš bilo lako. Ajde sad nam pokaži pitu s višnjom. To je pita. Dobro. Ajde sad. Ajde sad da te zbudimo, pokaži nam pitu s višnjom. Da. Dobro. Ajde pokaži nam pljeskavicu. Ha. Ajde pokaži nam sad pljeskavicu, da bude još komplikovanije. Opa. Dobro. A pokaži nam hot dog. Sigurno. A pokaži nam sad hot dog. A pokaži nam da ne bude da smo izostavili sendvič. Hvala. Je li to to? To je to. Ovako, znači, dobar argument. I ovo je završna reč. A, to je završna reč. Ne, nije, ti kaži šta. Ja drugo obraćenje. Da, ne možete sledeće završna reč. Da mi počne ovaj vreme? Ne, da. Znači, dobro, argument šteta pa se može oboriti, a da se ne potroši ni dinara. Znači, to je ostenzivna definicija, najprimitivnija vrsta definicije za koju je sposobno objekt od godinu dana, da pogleda ovako prstom i kaže što? Naprimjer, zemlja je ravna ploča, paradajz je povrće, Elton John je žena, znači, ne znači, ako čula nešto kažu da je to istina, znači, što sam htio da kažem? Znači, postoji taj DSK, Qualitative Research Platform, gde su 6 ljudi glasali za 2 dana i većina je glasala za to, kao i kod nas na Viberu, da hot dog nije sendvič. Vrlo slično je jedna većina građana glasala da je predsjednik države budućnost naše zemlje. To ne znači da je to istina. Nikada istina nije mogla biti određena ni time da li neko pokazao prstom ili kako su ljudi glasali, jel tako? Reči su čudo. Radnja i imenica, glavne imenica su neodvojive. Spemovanje, tromovanje. Naprimer, ako ti kažem stavi to u sandvič ili u sandviči, to ćeš mati na što se misli. Sandvič znači insert or squeeze someone or something in between two other people or things typical in a restricted space. Znači, ovo je sekira mog dede, moj tata je zamenio drško, a ja sočivo. A to je i dalje sekira. Ali ostalo su varijacije, buša ili prosječena kifla koja je ugurana, u kojoj godine virsla je samo varijacija. Varijacija sendviča, gde kifla ima ulogu dva parčeta leba, a virsla možda ima ulogu i govedine, i mortadele, i žutog sira, i belog mesa, i kolona, i bilo svega. Hot dog postoji kao varijacija sendviča. Bagi je i dalje auto.
Kabriolet i dalje auto, cisterna je dalje kamion, još jedan citat. Ljudi koji veruju da hotdog nije sendvič su nazadni element. Jer takav stav proizilazi iz patriarkalnog mindseta koji robuje površnim svojstvima fenomena i ograničava slobode i bogatstvo koje dolaze sa diversifikacijom i varijetetima. Ako je sendvič s tunom sendvič, ako je vegetarijanski sendvič sendvič, ako je sendvič sa sirom sendvič, ako je prazan sendvič sendvič, znači što onda nam je teško da prihvatimo i da je hotdog sendvič, da je sendvič. Pusti se ovo malo da se vidi, okreni kao mi. Čekaj, da imam si dobro. Dobro je. Revolucija. Evo, to. Vidimo, da. A nije košu si ostavio sve sve vreme, ali da stoji. Ja moram samo... Ovo je baš bilo pogledan. Hvala, Simeša. I sada idemo u posljednja runda, završne reči i replike. Izvolite. Čekaj, ali imamo i replike ovdje? Pa ne, mislim, na vame, da li ćete završnu reči u repliku proći. Dobro, ajde, ja bih onda samo kratku repliku na početku ove završne reči, pa ću možda zato malo probiti vreme. Da, kabrio je auto i kamion je auto i možemo sve tako da dižemo do gore, do nekih kategorija koje su univerzalne i onda možemo kažemo da je sve ovo hrana. Ali kako Željko danas reče na šegi promovanju na Viberu, ja ne želim da živim u takvom svetu. Ako mi nemamo nikakvu individualnost, ako mi ne određujemo stvari koliko god je precizno moguće, nego ih generalizamo, mi u jednom trenutku ćemo prestati da ih raspoznajemo. Zamisli kada bi moj odgovor i na da i na ne bio da. Zato što je to reč, a rečima odgovaram. I šta god me pitaš, ja ti odgovaram da, kako bi što mogao da znaš. Ali zapravo moja završna reč je da... da... Sad će možda malo da mi potraje zbog spogora, ali ima ta neka prodavnica koja se zove Take a Senfi. Njima na internetu piše, na Google piše da su oni hot dogs i burgers place. Sad ćemo da ih pozovemo, da ih pustimo na speaker, zato sam ono pre neki dan probao nešto pa mi se mama javila. Da ih pozovemo i da probamo da naručimo sendvič. Nismo ih prethodno zvali, nismo provjeravali. Moguće je da oni imaju sendviče u ponudi. Ako se desi da kažu možete da naručite sendvič, onda ćemo ih samo pitati da li to znači da imaju i sendviče, ili ćemo ih pitati da li misle na... Da vidi koga zoveš, da mi zoveš. Nataša, ali se vidi? Ja se čujem. Ček samo sekundu, malo kasno. Vidi se. Znači ja ću sad... Vidi se, vidi se. Dođe. Da ljudi vidi, dođi ovdje. Take a Senfi. Ja ću kliknem pozovi. Ti se baviš digitalnim marketingom, kako znam da nisi otvorio to danas? I sad ćemo da uključimo speaker. Stavit ću ovdje sam budu tišina. Budu tišina. Samo trenutak ti. Halo? Da? Dobar dan, izvinite, je li Take a Senfi? Nije Senfi, izvolite. Da li vi imate sendviče u ponudi? Hvala vam veliko, čuvajte se. Prijatno. Hvala. Dobro, ostaćeš i mene. Znači, imamo velike autoritete na koje se pozivamo u ovoj debati. A to su Merriam-Webster, to su Oxford Dictionary i Take a Senfi. Ja bih želao samo još za moju završnu reč da podsjetim neke stvari koje nisam uspio da kažem iz ranijih iteracija. Prvo, mnogo je teže i sporije doći do poente kada barabeš to, kada te odgovoriš na polu istine i zato je potrebno vreme, je li tako? Drugo, pošto SNS deli hot dogove na svojim mitinzima, to je definitivno dokaz da su to sendviči. A to... Kako? To sam izmislio da su mi odgovarali. Dobro. I htio sam još da kažem, da treba da prihvatimo realnost, jednostavno pokušate pod znacima navoda na Google sendvič sa višlama, dobije se 570 hitova, ali to je sve nebitno. To je sve nebitno. Realnost, kažeš. Zamislite priču, probudiš se pored voljene osobe ujutru i ona se promeškolji i kaže, napravi mi kafu, nama napravi kafu, i napravi mi male sendviče od baget leba, prosečenog uzduž, i stavi samo malo maslaca po koju maslinu. I dođi ponovo u kraju.
hoćeš ti da kažeš, hoćeš ti znati šta treba da radiš i ćeš da kažeš da ti glupala si, to nije sandvič. Ide druga varijanta, bila baš dobra žurka. Ti se budiš, razbio si se, nećeš se ništa. Budiš, nećeš se ništa, budiš devojku pored sebe. Možete vidjeti da ti je stan pun likova, poznatih muškaraca. Nemaš pojma što se da imaš blackout. Ona se budi i sad ti ne znaš kako se ti ponašao ni šta je bilo i pitaš ove, e pa kako je bilo sinoć, bilo dobro, šta je bilo? A ona se promeška i onako nežno i kaže najbolje je bio onaj sandvič. Hoću opet. I šta ćeš ti pomisliti? Ono što smo sve pomislili i ćeš reći, ne znam šta misliš, to mi je sandvič. Kao što mi hot dog nije sandvič. Izvoli, izvoli. Sada htio da ti kažem da ni u jednom svetu i ni u jednom univerzumu ne bih pomislio da je jela hot dog. Ti kaže kad si... Dobro, ja nemam šta više osim možda da još jednom ponovim da se ne može, da ne možemo razdvajati reči i značenje i govoriti individualnosti u tom smislu. Ako kažeš potrebna individualnost, znači ništa nećemo razlikovati, onda jednako tako mogu da kažem da etiketiranje ljudi i hrane, ovo jeste sendvič, a ovo nije sendvič, je jednaka opasnost po razvoju individualnosti i sloboda kao i preveliko generalizovanje. Ja bih samo pre nego što Nataša odjavi ovaj naš debatak i zahvali vam svima, ja bih samo da popravite si više ovo. Ne znam jel se vidi, malo sam u ovo sredio, sad je tačno, istina. Hvala. Čekaj. Imamo pitanje ovako, znači je li vrgao ovako Debo ili samo kamera loše hvata? Ovako je Debo. I pozdravim i Željka koji je od njega. Dobro. Ja ću još jednu za malu intervenciju. Jao. Nije sad. Uživao sam. Bilo je strava. Bilo je super, čekajte samo da vidimo da li imamo pitanja. Znači, pitanje nije baš za vašu toliko debatu koliko za hranu, mislim da je to ovaj... Da, mogu, ko je u 30, u devetki gore, imamo baš dosta hrane, pošto je minimalna poražbina na Voltu bila 500 dinara. tako da, ako pojede giros i bude još gladan, slobodno siđete dole, ima i sendviča, a ima i hot dogo. Čoveče, koliko ovaj komentari, čekaj ti je. Hajde, odgovorit ćemo ako ih ima dosta, odgovorit ćemo dosta. Pa da, mislim da u suštini ni nema, više neka stvrde. Ali hvala vam svima, završen ovom debatak, molim vas, učestnici, zagrlite se. I čestite ti jedno drugo na ovoj fair i dobroj borbi. Hvala. Dobar si tebe. Respekt. Dobro si ti borio.